I ćao svima ljudi, dobrodošli u još jedan room tour. Završio sam sobu, da tako kažem, sve je sređeno, tako da sam mislio da napravim jedan room tour za 2018. godinu. I mislim da je ovo što se tiče tehnike zadnji, ono da neću ništa menjati dosta dugo, ali znate, poznajte mene, tako da to se menja, tako da. Prvo ćemo krenuti od, da kažem tako, ne najzanimljivijeg dela. Samo ću vam eto pokazati ovako, neću vam pokazati šta ima ovde. Tako da, juče smo okrečili sobu, tako da sada je soba full, okrečena, novo, sveže, nema više rupe po zidovima, kao što vidite. Sve je sada lepo, friško okrečeno, tako da vidite i s ove strane, dobro, s ove strane, sve ću uglavnom mogli da vidite kako to izgleda sve. Tako da orman ću najverovatnije da promenim za neki, ono, ugaonu garnituru ili kauč, nešto, vidjet ćemo i pokazat ću vam posle i zašto. Onda ovde imamo neke stvari, ono, kutija telefona od, ono, delova kompjutera i tako to. Ovde imamo kutije od mojih bivših procesora, da tako kažem, koji se dan danas koriste, ali ne koristim ih ja, nego sestra i keva, tako da tamo unutra imamo još jedan procesor. To je, ja mislim, G600, 600 nešto, ono, slab neki dual core, ali sve u svemu za rezervu je tu, tako imamo kutije od, pa, puno stvari, ono. Sve što imam, naravno, u kući, tako da, naravno, i ovde je od Coca-Cola tanjir. Zašto sam doneo ovde gore? Zato što se jedan slupo i rekao sam, ovo ću ostaviti ovde, neću ga koristiti, da imam neku uspomenu, ovde mi od S8-ice, to jest S8 plus silikonska futrola, koju ne koristim, pošto je provina, a kao i svaka silikonska posle požuti pošto nekog vremena, tako da kutije, moj telefon, ćale to sestri, tako da ono, a keva koristi S4, eto, znate i to, nebitan onaj segment, ali dobro. E, s ove strane naravno ubacio sam prozor, to ste vam već prošli put pokazao, ali kao što vidite okrečeno je, naravno tamo gore ne znam šta se desilo. Ono, nismo vidjeli šta ja znam, tako da ću to posle da popravim ili sutra, ne znam, vidjet ću. Ali svakako ovde još ide zavesa, tako da nije ni to još. Moram da okrećem zavesu. Onda, kao što znate, klima je ovde napolju, to jest spoljašnja jedinica, a unutrašnja jedinica, naravno, ovde. 22 stepena, mora da radi klima, pošto je nenormalno toplo. Onda ovo za kablove sam dodatno ojačao, tako da ovde imamo DMR routere, onda kablove koji stižu sa tavana, pošto imam još dva kompjutera u kući, tako da svi su to povezani ovde kod mene. Da kažem, tu je centralno, ono. Tako da ovdje imam neku lampu, pošto uveče ne bi da koristimo u veliku, sad što je upaljena, nego upalimo u malu, tako da. I, da li ste ljudi spremni? I idemo. Opa, šta je ovo? Ko me prati na Instagramu i na Facebooku, verovatno je video sliku, tako da ajmo, prvo ćemo krenuti od dole prema gore, tako da kućište, ništa nisam menjao, to je još uvek standardno, ono, moje kućište i komponente. Neću pričati sad sve, ono, koje su komponente u opisu videa, možete vidjeti, ja i pokazat ću vam na ekranu posle. Ovdje imamo jedan, da kažemo, TV receiver ili box, kako se naziva, koji mi je povezan sa HDMI-om, sa televizorom, tako da, ono, to je to. Naravno, kablove sam ja pokušavao da rešim, ali toliko ih ima da jednostavno ne može da se reši. Naravno, laser ne bi bio da nema kole, to uvek mora da bude. Slušalice koje koristim već nekih 3 godine, dva puta sam ih menjao, to je bio sam na garanciji, dobio sam druge. X7 podloga, A4 Tech miš, mehanička tastatura, daljinski od 100 uređaja, znači ovo mi je od kućnog bioskopa, od televizora, od TV boksa, od klime, od, kako se zove, od LED osvetljenja. I TV, ogroman televizor, mora se udaljen da bi stao u kadar. Ovaj donji monitor je 29 inča, ultra wide, a ovaj televizor, da tako kažemo, je 43 inča, 101, to je 109 cm. Evo me nazad, imao sam jedan telefonski poziv, tako da nastavimo. Šta sam teo da vam kažem, Full HD televizor, smart,
televizor, što meni u suštini stvarno ništa ono ne znači, ono, povezan je s kompjuterom, tako da mi smart, evo da vam pokažem, ono, smart mi ništa, znači, ono, tu je, ne koristim ga, to je to. Tako da, ono, inače nije neki jak smart, kao i obično treba, ono, sporije nego na kompjuteru. Tako da, sa HDMI-om je povezan na kompjuter, sa HDMI-om je povezan sa TV boxom i tako gledam televizor. E sad da pređemo na specifikacije, to jest nećemo još, da vam pokažem kako sam ja to okačio na zid. Eto, kao što vidite, tu imamo i portove neke, ali nije to bitno. Mogu da ga okrećem na koju stranu hoću, mogu da ga izvučem, tako da ja, na primjer, legnem tamo i onda mogu da ga okrenem na koju god stranu hoću. Tako da, eto. Tu možete da vidite temperaturu, neke komponente, da ako vas to zanima, frame rate, Crysis 3 na ovakvom televizoru 80 frame-a, ali moram da vam pokažem. Eto ga. Sad blic malo jebe, ali mislim da vidite. Full HD, very high, very high. I to je to. I 80 frame-a. Eto, šta planiram? Planiram da uzmem neki joystick i onda da zalegnem u krevet da mogu da igram. Tipa neke igre, sad ne vjerujem da ću moći FPS igre, ali neke racing igre ću najvjerovatnije moći. Tu mi je prva ploča i prvi procesor. Tako da iz 2004. godine, ovo čuvam za uspomenu, imam 1 GB DDR jedinice koja radi i ploča radi, procesor više ne radi pošto sam ga probušio. Tako da, ono. I u suštini, evo specifikacije, sada ljudi neću da vam čitam, zaustavite video koga zanima, a i kažem, u opisu klipa možete da pogledate baš sve detaljno, tako da vidite. Tu možete da vidite i overclock grafičke, kako sam ga overclockao, tu možete da vidite temperature, maksimum temperature i ono, clock koliko je išao. I tu možete da vidite baš sve, ono. Tako da, eto, monitor, glavni monitor 75 Hz, televizor 60 Hz, 29 inča, 43 inča. Tako da, eto ljudi, to je to. Ja mislim da sam sad osiguran za zimu s ovim prozorom, tako da neće ulaziti hladnoća, tu mi je klima, ja ću da grejem na klimu, pošto ovo je inverter klima, 12-ica, 40.000 dinara plaćena, tako da, za ovu malu sobu 3 metara sa 3 metara, ja mislim da će, to je prošle godine sa onim starim prozorom je ugrejalo nenormalno, tako da još sa ovim, full. Ljudi, to je bilo to, ako vas još nešto zanima, u komentaru pitajte, tako da mi se vidimo, čujemo se, ćao.